U ponedeljak 1. oktobra u 11 sati održat će se projekcija filma Tom i Bob za učenike prvog razreda osnovnih škola. 2. oktobra u 11 sati bit će održana projekcija istog filma za predškolce predškolske ustanove Ljubica Vrebalov u sredu 3. oktobra. U 11 sati bit će odigrana predstava Začarana princeza za 3. razred osnovnih škola. 4. oktobra bit će odigrana predstava Kralj majmuna, najpre za predškolce, a potom i za učenike drugog razreda i na kraju u petak u 14 sati projekcija filma Kondorito za učenike 4. razreda. Cena karte je 100 dinara.